Sa koronom ćemo se boriti još dugo, do septembra ćemo imati veći broj zaraženih i pravo je vreme da pokažemo ličnu odgovornost, kaže infektolog profesor dr. Žarko Ranković. U Srbiji iz dan u dan beležimo porast broja novo zaraženih koronavirusom, a stručnjaci upozoravaju da ćemo imati još više inficiranih. S obzirom na to da je do povratka đaka u školske klupe ostalo mesec dana, mnogi roditelji su zabrinuti kako će đaci od 1. septembra pohađati nastavu. Poučen iskustvom iz prethodne dve godine i posljedicama online nastave, nadamo se da će učenici u septembru biti u školskim klubama, jer ništa ne može da zameni živu reč nastavnika i odlazak u školu. Broj zaraženih raste, a verovatno će ih na jesen biti još više, pa se bojimo da će nam deca ostajati kod kuće iz ekrana televizora i tableta, kaže zabrinuta majka. Suviše opušteni, infektolog profesor dr. Žarko Ranković kaže da ćemo se, nažalost, još dugo vremena boriti se koronom, a da do septembra možemo da očekujemo veći broj zaraženih. Od početka epidemije se dosta pričalo o tome dokad ćemo se boriti sa koronom, pa je bilo priče da će trajati nekoliko godina. Kako trenutno stoje stvari, pošto su se ljudi previše opustili, sa COVID-om ćemo se boriti još dugo. Na početku pandemije nam je ovaj virus bio potpuna nepoznanica, susretali smo se sa nečim novim, ali država je ta koja je u kratkom vremenskom periodu obezbedila vakcine, lekove, izgradila COVID bolnice. Međutim, sada je pravo vreme i da u ovom sedmom talosu pokažemo malo i ličnu odgovornost, kaže profesor dr. Ranković i dodaje. Svako od nas treba da bude svestan toga da, kada ulazi u zatvoreni prostor, treba da nosi masku, bilo u prodavnici, prevozu. Zatim, treba održavati ličnu higijenu ruku, dezinfekciju, redovno provetravati prostorije, ali i ono najvažnije, vakcinacija sa tri doze vakcine, dok se starijima od 65 godina i hroničnim bolesnicima preporučuje četvrta doza, jer će korona trajati sve dok ne postane sezonski virus.